Ne, se šalim. Kaj čuješ se? Ne jebe ne. Što če preš ti se? Što če piješ se doma? Dobra voda, pa dobra zdravje, vika. Koliko godin imaš? Ženec si? Ženec? Me znaš mene? Ne. Da me znaš? Da me poznavaš? Ne. A ovo go znaš drugo? Ne. Ovo je tinkat novo. Tinkat. Znaš što je tinkanje? Znam. Što je? Drkanje. Zapamti, a? Što ima novo staro? Ništa. Ne znam šta ti je. Ko će se razdenit? Valjda ovo 5-6. Da? Drugo što će kažeš? Daj me da spijeme, a? Pa tako. Ti begaš doma? Da. Sigurno? Sigurno je. Ajde, Pa odi peški. Zašto? Ti se vrtin malce? Ne. A? Reći pozdrav do Robert i odime. Pozdrav, zdorovo. Ajde, čao. Ajde.